U redu, Sofi, da vidimo sa kim ćeš se družiti sada. Izabraću najboljeg. Momci, zamenite mesta. Momci su stiljevi, boji se da budu izabrani. U redu, hajde da zavrtimo Sofi. Biraj. Smiley, čestite, moraš da se poljubiš sa žabama. To je igra, Smiley, hajde. Smile, dobila sam Smile. Dođevala, ona baš ima sreće. Stvarno super. Dakle, Smile poljubi je. Zašto ne sačekamo zečice, da su one tu izabrali bih Dijanu? Smile, zečice nisu ovde. Jedan. O, devojke, pogledajte ovo, kakva je tamo akcija? Izgleda da igraju neku igru. Dijana, pogledaj, Smile ljubi Sofi. Šta? Pa, devojke, dok se mi vozamo, oni se tamo ljube. O ne, zašto ste zakasnile, sad je prekasno. Ja sam se poljubila sa košarkašem. Ćao društvo, a šta vi to igrate? Igru poljubaca. A ko je koga već poljubio? Neću ti to prostiti, da si bila tu poljubio bih tebe, Dijana. O Smile, šteta što nisam bila tu, ali vidim da je poljubac sa žabom bio baš cool.